primetio sam da dosta ljudi ne znaju da naklase i da podese zemlju za pecanje. Ona je naravno, može da bude prevlažena, slabo navlažena, ovako onakva, ali nije to samo svrha da staviš nešto i da to ide dole na dno. Svrha je da bude kako treba. Znači, najbolje kvašenje zemlje je ovako slojevito. Tanak sloj zemlje, zatim prskalica i opet tanak sloj zemlje. Naravno, pričam da je zemlja u suvom stanju. Ona kad je suva, to sam već x puta pričao, kad se istretira kako treba, ona je totalno siva, kao da je cement. Pričam o teškoj glini, kvašenjem dobija svoju boju i na ovaj način se najpravilnije nakvasi. Nema znači grudvanja, naravno to se posle pusti kroz sito i tako dalje. Manju količinu zemlje, slobodno u neku manju kofu, treba vam, ne znam, 3-4 kg, litara, šta god. Isto ovako slojevito u manju kofu, budite oprezni sa vodom. Ako treba iz nekoliko puta dokvasite, znači jedan sloj debljine par milimetara, malo vode ovako da ne bude blatnjava, crna zemlja se teško suši i tako dalje. I na taj način ćete dobiti perfektnu zemlju koja se steže iz jednog dva puta, ide pravo na dno. Ako je stegnete jedan put, rasturi se posle 10-20 sekundi, ako je 2-3 puta, 4 puta stegnete, može čak i minut da se rastura dole na dno. To je to. I evo da nastavim priču o zemlji, znači ona što sam je prvi put navlažio, prosejali smo i ona je sada ovako, nije ni siva ni crna, ali i dalje sivkasta i dobije tu finoću kad se proseje. I idemo taj drugi deo kvašenja, to je finalni deo. Vidite. To je finalni deo, ona već poprima skroz u crvenu boju i ta zemlja posle kad se pusti kroz sito. Evo vidite razliku, blago siva. Znači još jedan puta morate da budete oprezni. Vidite. Sivkasta crna, to je fenomenalna zemlja posle. Drži dugo vlažnost i to je jedan od najpravilnijih načina za vlaženje zemlje. Jeste proces duži, nije brzinski, treba vam znači uveče da krenete da radite taj proces da bi sutra ujutru za vreme takmičenja imali ili za sve dane takmičenja veću količinu tako radite, ali verujte mi da imate fenomenalnu zemlju. Znači kad je stegnete, možete da radite s njom šta hoćete. Jedan put da se stegne, ona je sad nasuva, ali pogledajte ovako nasuva, to je već grudva. Znači ona je izuzetno lepljiva. Ali tu bi voda brzo, ono, zamislite ovo, ajde sad da ne prljam ruke, još vlažna, u ovu kad stegnete, to je zakon, to je majka.